ostati dobro, ali s obzirom kojom temom počinjemo ovo nedeljni pretres, sigurna sam da ćete se baciti u duboko razmišljanje kao što već ste bacili, mogu da kažem, sve naše gledalce u razmišljanje. A mogu da kažem da je to pokrenuo jedan ulazak, a to je ulazak Lazara Čolića. Zola, Zola, još jednom dobrodošao u Elitu. Drago mi je da te vidim ovde opet. Dobro večer, Ivana. Još jednom dobro večer svim gledalcima i bolje vas našao. Zadovoljstvo mi je što se ponovo vraćam u svoju kuću. Zola, ti kada si ušao, tačnije pre nego što si ušao, znaš li sam koliko se to očekivalo i koliko si ti pitanja ovde, ajde da kažem, postavio, a da još nismo dobili odgovor. Jedno pitanje koje si ti rekao na pitanjima novinara je glasilo: ko je bebica, onaj ili ovaj? Iako je bebica lepo tebe komentarisao i govorio da želi da ti uđeš da bi, kako on to kaže, skinuo Miljanu sa grbače, ti si ostao dosledan i govorio si da ti i dalje njega ne mirišeš i nije ti bilo jasno zašto Teodora toliko ubeđena da može da te ima. Iskreno, Ivana, ja sam svoje mišljenje iznio o njemu još i prošle godine i ono kako sam ja konkretizovao svoje mišljenje kad je on u pitanju, mislim da i danas dan stojim iza toga i da se sve ispostavlja ono kako sam ja rekao da je istina. Iako još uvijek nije sve završeno kako ja mislim da će biti završeno. Pod broj jedan. Pod broj dva, što se tiče njegove trenutne djevojke, meni je zaista jako bilo neprijatno u nekim momentima čut to, ajmo reći, malo mi je bilo glupo koliko god je ona tvrdila i da je to govorila u svađe zbog sa dotičnom, da bi nešto nju isprovocirala i slično. Iskreno, meni je bilo glupo s njene strane, jer ona mene uopšte ne poznaje. Drugim nekim neću uzmat ništa, neću da im zamjerim uopšte ni slađe ni bilo kome, zato ajde, ajmo reći, one su opet imale nešto sa mnom, a djevojka koja mene ne poznaje sa takvim žarom da izgovara da ću ja da se zaljubim u nju, a posle tog čujem od osobe koja ne smije da me slaže, jer ni ja tu osobu ne smijem da je slažem, to je Adam Đogani koji isto ima svjedoke, da je ona pitala kad ću ja da uđem. Ne znam u čemu je problem, da li sam ja sad upleten u sve to, o čemu se tu radi, zašto uopšte ja u cijeloj toj priči, šta sam ja toj devojcu radio, ja nju ne poznajem lično, čuo sam neke priče iskreno u ovom gradu o njoj, ništa nisam čuo ružno, čak sve najljepše sam čuo, zato nisam očekivao takav stav da će biti kad uđem, iskreno to mi je bilo malo onako glupo. Čak su me pitali ljudi u intervjuima za nju, u smislu kako ti se čini djevojka, šta misliš, ja sam onako govorio da mi je cool, koliko sam mogao da ispratim na TV-u, da zaista nemam nikako loše mišljenje. Eto, jedino me to malo onako šokiralo, ajde da kažem, mislim, glupo. Sada ja govorim ovdje, ja jedva čekam da uđe ta djevojka da se zaljubi u mene. Zašto je Teodora želela da ti uđeš i raspitivala se kod Adama kad ćeš ući? Ja iskreno ne znam, ona je odgovorila tu večer na pitanje. Te noći smo se Teodora ti i ja posvađale i ti si pitala predamnom, čula sam i ja, da bi meni terala inat. Adam, je li to bilo pred Miljanom? Da, ja sam bilo pred Miljanom. Adam, meni je rekao da je to bilo pred Miljanom. Nije bilo pred Miljanom. Nije bilo pred Miljanom, ono što sam ja gledala na duš neki put. Ja sam bila preko puta. Nema potrebe da lažeš, evo ja ću da kažem. Ja sam to rekla, pitala, setila sam se kasnije, podsjetio me Nenad na tu situaciju. Jeste, to sam pitala, ali nisam pitala iz namere sad, zato što ja mislim da ću ja njemu da se svidim ili bilo šta, niti nešto loše, mislim o dečku isto. Kako se zove, nemam nikakav problem sa njim. Htela sam nju da isprovociram time što sam to dobacivala. Evo, sad ću da objasnim mi to. A to što sam pitala Adama, bilo je u fazonu stvarno da, pošto je meni Nenad objasnio, da bi se ona u tom trenutku prebacila stvarno na njega i ono, nekako bi nama bilo lakše. Čekaj, ti si to pitala u tom momentu da meni poželiš zlo, jel? Kako? Ti si htjela meni da poželiš zlo? Ne, pitala sam kako se zove u fazonu da on uđe, da mi možemo da budemo laganiji ovdje što se toga tiče, jer je meni tako Nenad objasnio da će to tako biti. Na osnovu njegovog izlaganja ja sam to pitala i to je to. Znači, u stvari, ona je htjela sa tim pitanjem da skine Miljanu s grbače meni. Da, što znači da stoji iza toga da je Miljana njih provocirala prvo? Na osnovu Nenadovog izlaganja. Miljana ne spušta loptu, Miljana se više neće bazirati i baviti nebitim osobama njoj prijatno. Ništa, ne znam. Objasnio mi je Nenad i kasnije da ovdje, kao što je to pitanje napravilo bum neki. Mislim, ja sam to pitala bukvalno niti zlonamerno, niti zato što se on meni sviđa, nešto sad. Jeste se vas dvoje upoznali ranije? Ne mogu ja tebi da se sviđam kad ti mene ni ne poznajem. Kako se ne poznajete? Pa ne poznajemo se. Ne poznajete se? Ne poznajemo se. Ja sam svakako... Pa što?
Dobro pitanje, se ne poznajete. A što me pitaš? Pa ne poznajemo se. Ne poznajemo se, ovako se ne poznajemo. Niste se upoznali nikada na nekom okupljanju, rođendanu? Ne. Dobro. Ja se ne sjećam, iskreno. Ne mogu da tvrdim 100%. Ivana, nemoj da ispadim sad neki lažov tu ili nešto. Pa ti znaš valjda kad pričaš istinu. Znam, ali ove devojke od Bore, to se sjećam sa rođendanu. Nisi bila ovamo na rođendanu, nisi. Ne. Nisi. Onda se ne znam, iskreno. Ali šta je poenta priče? Što ja ne... Aj, skini naočare, Zola, da... Spavam se, kunijem ti se, Ivana, vjeruj. Pa dobro, Zola, znam i meni, ali ja širom otvorene oči. Ne. Izvoli, Žana. Sigurno čuo sve najbolje o Teodori Napolju. Jesam. Da je nije bio... A ti znaš šta si čulo? Ne, šta je Zola čuo, rekao je da je čuo sve najbolje. A ti znaš šta je on čuo, jer si ti čula od istih osoba. Pa nemoj ti sad sve moram da pričam na samom stavu. Ivana, nisam ustajala kada su bila odabir trčaka. Moram samo da iznesem ukratko svoje mišljenje. Ja bih se složila sa Zolom da bi bilo idealno da je to... Ona izabrala večeras da budu Zola i Teodora u izolaciji. Jer smatram da bi se pojavili i Bebica i Slađa kao... par, jel te, tu i onda bi videli svi kako ta dva srećna para funkcionišu zajedno i kakva bi tu priča bila, jer verujem da gledalce preinteresuje cela ova priča i da će ovaj to tek biti jedan dobar rasplet situacije. Evo, pričat ćemo sada, zato sam ovim počela ovo. Da ti kažem, Ivana, moram da dodam još nešto. A čudim je da se ti slažeš sa njim kad on kaže da ti lupaš ko otvore prozor, pa nekad uboreš. Sad bi se složila sa Zolom potpuno. Mada i preinteresantno, evo kako su ostali parkirani u sobi, kako spavaju. Miljana na jednoj stani, ono para. Teme, hvala ti, Žana. Zola, pričao si o višem cilju cele prošle sezone. Je li dalje stojiš pri tome da je Bebica imao viši cilj ili ne? Ivana, mislim... Ti si mnogo konkretniji bio Napolju, šta ti je sad? Ja vama samo moram reći jednu stvar. Ja sam Napolju napravio film o tom svemu. Ja sam napravio film Napolju... I odneo ga u četvrtak velikoj šefici da ga pogleda. Ne znaš ti kad sam ja odnio, ne znaš kome, viš da nemaš pojma. Uopšte nemaš veze. Viš koliko su glupa, koliko te ljudi lože i lažu te sam da im se skineš s kurca, realno. A ne znaš da sam bitniji od tebe 300 puta ovdje, zato što poštujem i cijenim više nego ti, koja si, znaš i sama kakva. Moraš se promijeniti zbog tih stvari, tu sam te rekao 300 puta. A da nastavim, ja vjerujem u to. Ja sam siguran da je ovo njegov viši cilj i siguran sam da ovo sve gradi zbog višeg cilja. A Teodora? Što se tiče nje, ne mislim. Ne mislim, zaista. Meni djevojka djeluje cool, djelujem iskrena, djelujem onako, majke mi, sve najbolje. Slatka, simpatična. Ne, stvarno mi djeluje normalno. Samo me je to šokiralo što je tako izjavila. Iskreno. Mene je to šokiralo zato što ja nisam mogu vjerovati da neko može tako samouvjereno da priča. Razumiješ mi šta tko će? Znaš ono, sad slušaš nekog na TV-u i kao, joj da dođe kao taj Zola da se zaljubi u mene, kao da mu pokažem ja ko sam i šta sam, znaš. Kao da si lak momak. Mislim, ne kažem ja, bio sam ja i sa mnogo gorima i sa mnogo boljima. Stvarno je cura top izgleda, ne mogu da griješim dušu. Vrhunski, sve to stoji. Ali hoću da kažem, malo mi ono bilo glupo u fazonu, jebote, kao nekog psa je kad dođeš ti ima da lijepiš za mnom, znaš. Pa mi je sad objasnila zbog čega je to rekla, tako da sad joj više ne uzmam to za zlo, a mi je stvarno bilo malo šokantno. Nadam se da me ona razumije zbog čega sam ovako odreagovao. Razumem, da. Okej, da čujemo Bebicu na sve ovo, pa naravno želim da čujem i Miljanu. Bebice, lepo rekao ti je Zola, sećaš se, ti si bio tada u Eliti kada je on rekao da mu varniče testi si na tvoja izlaganja. Da, to, ali mora da ode u Niš po čačkalicu da razdvoji to, tako da to sam mu ja rekao tad isto. Što se tiče višeg cilja i tog filma, ja sam jedini reality učesnik koji dobio neki film ovdje izgleda. Ja mislim, ne znam šta reći. Šta si? Jedini reality učesnik o kome snima film ovdje. Jesi, za mene jesi jedan od moguće i najveći prevarant po mom mišlju. Moguće. Zato tako se pričaju Napolju. Tako je. Znači ti stojiš iza svega toga. Stvarno najveći prevarant po mom mišljenju. Zašto? Pa objasnio sam na pitanjima novinara. Izvini što te prekidam. Jel treba ponovo da argumente? Ne, ne, izvoj. Mislim, glupom da se ponavljam. Naravno ne moraš. Zašto prevarant? Evo te argument. Nek ustane jedna osoba, nek me demantuje. Zašto? Dvije godine veličaš Mariju Kulić i ideš za njom kao pas najveći, kao da te vodi za lancem i šta god ona kaže, ti kažeš u pravu je. I nakon dvije godine, odjednom Marija je najgora na svijetu. Hajde, nek mi neko to objasni. Hajde ti objasni šta ti misliš zbog čega. A viši cilj, čovječe. Čovjek ima plan u glavi. Njemu je samo to u glavi. Trebalo mi je... On će opet završiti s Miljanom. Hoćete se kladiti? On će biti s Miljanom. Pa ja znam, pa niko nije vjerovao, nije ovo da će biti. Ja vam govorio prošle godine, vi se krstili, govorili da sam ludak, da nisam normalan. Svako od vas ima pravo na mišljenje što se toga tiče, naravno. Ništa ja ne kažem, kao što on misli za mene sve najloše. On misli za mene da sam ja možda minjam dužan 180.000 eura. Ne, ne znam, ti si gledala intervju, čak to, evo to, Zola čak i ne zna. Igrom slučaja, dečko koji radi kod nas je od tvog Ivice super drug.
Dobro. E, i kaže za tebe da si top momak. Dobro. Ne voliš da radiš to i ti što pričaš. Dobro. Sve isto, razumeš? Fizički ne voliš. Tako je, ne voliš, imaš neka svoja interesovanja druga i kaže da si top momak. Dobro, okej. Okay. Razumeš? I, ali to je stvarno super drugo od tvog Ivice. Dobro, drago mi je. To sam se setio oko Darka, juče sam rekao. Na primjer, Ivica moja isto kaže za Bebicu. Neke druge umišljenje ima o njemu. Tako je, to drugo je, znači... Mišljenje ima. Ja nema, meni ne može neko... Jer ja generalno, o Zoli sam imao mišljenje od Kulića koje sam imao. I ja sam se vodio tim mišljenjem. Ja nisam, meni Filip Car je pričao hiljadu puta da Zola nije to što oni meni pričaju, da je Zola skroz drugačiji, da je Zola brat. Znači to imate iz izolacije kad smo pričali ispred rehaba, to je 100 puta, ali ja to nisam prihvatao. Čekaj, Bebice, znači ti si imao mišljenje isključivo koje, kako ti kažeš, su ti Kulići nametnuli, nisi, ali ti ne dobaš kao neko na koga je bilo ko mogao toliko da utiče. Da, ali ja Zoli nisam dozvolio da pa ja imam baš, ja iz, Zola i ja smo imali samo jedan razgovor ovdje, se sećaš, je bila da, ona za drugovizija. Znaš čemu je razlika između mene i njega? 2,5-3 sata smo mi da, pričali ovdje, sećaš? Da, slažem se, on mene nije dozvolio da on mene upozna tako da bi konkretizao u mišljenju ovdje. On ludo, on je ubijenu, nije mogao te gledati očima, ti si mu bio najveća smetnja. Trebao ni dopuštati u svoj život da ga konkretizujem. Ja sam već znao da je prevarant. I za mene i dalje je prevarant. Dakle. Razumiješ? Ja nisam promijenio mišljenje. Kapiraš? Jednostavno čovjek po mom mišljenju takav. Možda se desi da ja promijenim mišljenje. Ne kažem. Kao što on možda o meni mijenja. On je po mom mišljenju to. Jer meni je nemoguće. Ja znam sebe i znam svoj mozak. Naprimjer, evo, na glupo mi je da pričam o ovim stvarima. Gledao sam neke scene i neke situacije. Eto, igrom slučaja, znaš da mi nije bilo svejedno, na primjer, gledat neku situaciju, onako da mi je bilo glupo, razumiješ? Ja prosto sebe ne mogu zamisliti da sam ja taj neko, na primjer, koji njoj čini takvu situaciju. I onda ja sam u svojoj glavi napravim sebe i neko poređenje sa sobom, jebote, da li bi ja to mogao, na primjer, njoj da radim, a ja znam koliko sam je iskreno volio, a on koliko je pričao da je voli, a sve joj to radi, nekako mi sve, a gled, ali ti nisi sve mi bio... to prazna, znaš ono, znaš, jel me ti... kapiraš? Pa je volio ili nije volio? Ne znam, sve sam totalno ti nisi bio tu. Ovdje kad sam ja pričao o tome, ja sam po tom pitanju ekstrem. Šta po ali bukvalno sam ekstrem po tom pitanju. Kad ja presečem da ta osoba mene ne zanima, da nema emocije, to je kraj. Znači, ja, ali bukvalno nema, kako kao da ne postoje. Kako nisi presekao kad si video da imaju sve? Čekaj, Bebice, evo da... ti odmah demant. Koliko puta je ta osoba pred tvojim očima samom radila, znaš kakve stvari? Ja gdje ti nisi pomislio da kažeš k, a kamol kraj? Tačno. Ti čak govorio, molim te, oprosti ti meni što zbila s drugim. Da, i kako mi tebu to da povjerujem? Ja tad nisam bio čist sam sa sobom. Kako? Ja tad nisam bio čist. Šta? Ja tad nisam bio čist sam sa sobom. Razumeš? Nisam bio čist? Tako je. A sad si čist? Nisam, apsolutno. Pa ti meni isto pričaš sa mnom i sad i tad. Ne. Samo što tad nema, ne. Pored tebe nije, ne. To je ne. Sad nema, a tad ne. Je bila. Tako je. Ja ne vidim nikakvu promjenu u tvojoj komunikaciji. Tako. Ali odnos moje i Miljane, to više za mene ne postoji. Okej, okay, kapira. Ne, znači, ja sad nju doživljavam kao tog medvedića tog, apsolutno. Meni je to jasno. Razumeš, nemam nikakvu, ni empatiju, ni apsolutno ništa. Evidentna promjena. E, jebi ga, ja sam takav, druže. I na osnovu čega je ta evidentna promjena napravljena, kad nakon mnogo drugih nekih i gorih stvari nije napravljena, a navodno je napravljena. Kako posle seksa nije prestao da je voli nego posle tih situacija? Ja sam takav, druže. To je meni smiješno. Kao što Marko Đedović mi je pre neki dan to objašnjavao. A vidiš kako ja s ovim razgovorom otkrivam. Postoji dve da godine emocija, psihološki dokaz. Ona njega. Što ona njega? Dobro, ne, čekaj. To je za ona, misliš da plače sad zbog njega? Da isključiš i gotovo. Miljana, zbog čega plačeš? Tako je to kod mene. A nije će ona reći to 100%. Ali kaži, to je moje mišljenje. Tako da, to je kod mene tako i to ne može da se promeni. Ti imaš pravo na mišljenje, naravno. Meni je to iskreno nelogično da se ti tako ponašao, da je to tebe sve bilo. Jer meni ne može dopustiti moj mozak da ja mogu povjerovati tebi. Da si ti zaista mislio da je Marija Kulić za sve prošle godine u pravu. Druže, ne postoji jedna stvar za koju si ti ustao i rekao, izvini gospođo Marija, pa za ovo možda niste u pravu. A znaš koliko mi je trebalo ne, da budem sam 2 dana? Ne, ti si jebo svima nama tako i tačno je. Govorio za sve jednu stvar da je ona u pravu, druže. A ti sad sve pričaš kontra. Ja to, pa ko si ti ja buraz? Ne možeš mi reći da si bio toliko obmanjen. Ja ne prolazi ta priča, valjda. Ja, gledaj, ja kad sam otišao tamo i kad sam ostao sam ta 2 dana. Ako si šao kod Karamulića, mislim da idem i ja pa da se izliječim. Nisam. A me ne shvatiš pogrešno. Razumem te ja, ali okej. Svima neshvatljivo, druže, ali ja sam takav. Ja kad presečem, to je gotovo. Veruj mi da je gotovo. Ali nisi presjekao gdje su nam bile stvari toliko evidentne da ćeš presjeć. Ne da ćeš presjeć, druže. Logičnije nego, je bilo tada ma, da presjeć. Mislim ono, znaš. Nisam. I sad navodno sad jednom presjekao, kad je došlo do momenta da možda ti ipak možeš da dođeš sam na ova vrata. Znači ti misliš vrata? Da on sve radi iz toga? Navodim primjer. Dobro, ja da tumačim tvoje reči. Ne mora biti da je to taj viši cilj.
ja, pošto moje mišljenje jeste, još uvijek vam mogu otkriti. Samo jedan dio. Moje mišljenje je da će njih dvoje opet biti zajedno. A kako si to zaključio? Eto, to je moje mišljenje. Ti imaš pravo da imaš tako mišljenje. Kao što sam zaključio da će se ovo desiti, tako imam pravo da zaključim da će opet biti zajedno. Ne. To je moje mišljenje, iskreno. Ne, ako ti misliš da je zbog reality, je li to nešto da ne, smo ne, se... Ne, ne, nema veze sa tim. To nema veze sa tim. Nema veze sa tim. Nema nikakve veze. Nešto ja drugo, imam neke svoje vizije zbog kojih ja mislim da će se to desiti. Možda se ne desi. Nećete me valjda kamenovat ako se ne desi. Ne, tu smo. Da, da nećemo, pa imaš pravo na tvoje mišljenje. Pa Žana još misli da smo još uvijek zajedno za nju, isto kao Ana i ovaj Zvezda. Kao što možda neki ljudi misle da ti nisi prevaranta, a možda jesi na ovoj. Između ostalog, tako je. Bebice, tebi je simpatično kada te Zola nazove prevarantom. Pa jeste. Dobro, i on mene zove svakako, mislim. Zola i ja smo imali samo taj jedan razgovor. Sećaš se, to je bilo za Drugovizija i ti smo onda dva i po sata sedeli i pričali i nema šta nismo pričali tad. Da, i znam, to je znam. Dva i po sata. To je jedini razgovor koji smo javili, jel tako? Jeste, a pričali smo i prije tog par puta gdje smo ga mi ubjeđivali, druže, jel ti vidiš da je ovo plavo. On kaže, daj vi niste normalni, gdje je ovo plavo, ovo ljubičasto. Ljubičasto. Jel palačinka presudila kod bebice? Pa, naš, pa nije palačinka, to se kuvalo od pre, ja sam to već sve objašnjavao. Znači, palačinka je bila samo vrh, ja sam dobio slike pre te palačinke. Od onih, kako se zove, oni što aplaudiraju tamo statisti. Oni su mi slali, mislim, to palačinka mislim, je bila kakve samo... Slike, kakve palačinke, druže, pored tvoje slike bili palačinci, pored tebe bili palačinci, slike i seks i sve, mislim, i ti opet razumiješ. Okej, okay, mene zanima Zola ovako, rekao si, interesantno mi je što kažeš da će njih, ti njih dvoje vidiš da se mire. Mislim da će se pomiriti, da. U narednom, ako se desi da ona ostane... Ako se desi, a mora biti jaka, mislim da treba da bude jaka. Ako sad nema podršku, neće nikad imati, to sam joj rekao otvoreno ja. Bez obzira i da me kazne. Ako sad ne ostane jaka, onda neće nikad ostati. A mislim da će se pomiriti, šta će se izdešavati na kraju, ne znam, ali mislim da će doći do pomirenja, iskreno. Ne, ja sam rekao, ja znam da se neću pomiriti. Ja mogu da ostanem sam sa njom ovde do kraja, samo nas dvoje. Ja znam da se neću pomiriti. To je, to ne da je 100%, nego 1000000%. Mnogi misle u kući da ti dalje imaš emociju prema Miljani. Kako imaju to komentariš? To. Čućemo i njih, naravno. Imaju na pravo na to. Ja ne bi prvo ušao s Teodorom u bilo kakav odnos da je tako. Ja imam neke druge vizije zbog čega uopšte, mislim da će se pomiriti. Ali uopšte ne bi ušao. Razumiješ? Koje vizije? Pa imam neke svoje vizije zbog čega ja mislim da će mu jednostavno se pomiriti sa njom i ona sa njim. I zašto za Miljana sada plače ti ako je najbolje poznaješ? Pa meni djeluje da plače zato što misli da je on više ne voli, iskreno. Zbog njega? Pa mislim nema da zbog njega. Nema šta domisliti, ona zna. Ona... Mislim da zbog od toga. Svih vas ona mene najbolje zna. Zašto? Za nju ne postoji to bolji druga muškarac od njega. Jer niko nije mogao da ju, onako da kažem, žargonski udovoljava kao on. Razumiješ? Jer ovakav tip se ne rađa u tim momentima. Samo, nažalost, ako je sve bilo lažno, onda bolje da nije ni osjetila malo tog lijepog života s njim. Ako joj je, razumiješ, ugađao. E, meni je zbog tih stvari krivo što joj se to sve dešava, ali što da radim sebi? Sama je birala sebi. Svako sam se bira u životu. Da. Ti si Zola čak i rekao, evo ja ću odati nam, da jedino ko bi volio da, da ispratiš, tačnije ko tebe da isprati jeste ona, da bi volio da vidiš kao pobednika ove sezone. Da. Rekao sam da ne bi imao problem da ona pobjedi ove sezone, zaista smatram. Rekao da si da bi ti čak i drago bilo. Bilo bi mi drago, da. Ne bi, ona bi bila jedina osoba za koju mi ne bi bilo krivo da bude ispred mene. Eto, tako. Eto, bukvalno tako. Znate koliko ja volim pobjedu, koliko volim da se borim, koji sam šampion u glavi, sa kakvim stvarima sam se izborio u životu, koliko grizem i koliko sam spreman na sve ovo, pogotovo šesti put. Ali eto, na primjer, mogu reći za nju jedino, eto, kad bi ona ono bila, ne bi mi bilo naš. Zaista, to ne mogu da vam objasnim to. Možda sad ova tema nema veze sa nečim što ću vam pričati. Imao sam, na primjer, jedan razgovor sa jednim čovjekom koji mi je objasnio to i tek sam tad uspio da shvatim ovo pričam najiskrenije, Ivana. Tek sam uspio tada shvatim tu povezanost između mene i nje. Sad ne znam koliko je to istina, ali iskreno ja mislim baš sam kumi to malo između redova spomenuo. Ima isto veze priča sa zadrugom. Pričao sam sa Acom od Ane, znaš na koga mislim, sa Acom Vulićem. I baš mi je rekao, kaže Zola, tako je, kaže, gledam kao prijatelja, razumiješ, kao nekako uvijek je ostala posebna u tom mom srcu. Kaže, ne bi mogao više da pomislim da budem s njom, da imam bilo šta, da se poljubim ili tako nešto. Ali kaže da treba za nju, ne znam šta da se uradi, kaže, mislim, kaže da bi uradio. E, onda sam pokušao malo da shvatim da postoji sličnih slučajeva koji su možda sad trenutno kod mene, ako me možete skapirati šta hoću reći. Razumiješ mi šta ti pričam? Jel se ti ograđuješ od te ljubavi koju si osjećao prema Miljani jer se plašiš da će ona stvarno na kraju da se pomiri s bebicom i da ćeš opet da budeš magarac?
Pa ne ograđujem se zbog tog, ne smatram ovaj... Koliko puta si govorio da je ne voliš više pa smo gledali... Ne, nisam ja govorio, nisam ja ni sad rekao konkretno... Jer strahuješ od njihovog pomirenja i zato ne želiš da... Ne, nije to, Ivana, iskreno, lagao bi te da kažem da je to, nije to, nego jednostavno ne želim, ne mogu sebe da zamislim sad pored nje, jednostavno. Ne mogu da zamislim svoj mozak da može više biti pored nje. Ne mogu više da zamislim sebe da funkcionišem pored nje. Jednostavno, kroz glavu mu prolaze neke stvari koje su mi se izdešavale prošle godine. E pa to trauma, neka strah. E to me nervira. Jel bebica tu glavni problem? Ne, apsolutno njega ne vidim. Jer je ona njemu... Vjeruj, on je njoj sve oprašto. On je men totalno nebitan, on je men takav lik u reality, ne znam kako da vam objasnim. Da me ne shvati niko pogrešno, stvarno nikog niti ponižavam, ni bilo. Čovjek mi totalno, razumiješ, on je meni smiješan. Ja znam kako ljudi gledaju na njega i napolju i sve, razumiješ. Lik mi je ono idiotizam teški, razumiješ. Ne kažem da sam ja bilo šta pametniji, a mi je čovjek, razumiješ, totalno ono, kako da to objasnim, on meni nikakav problem u realitiju nije za bilo šta. Bio ti je ovako... i zadavao ti ozbiljne probleme. A da, znaš kako, zadavala je više meni ona probleme. Znaš, ne može meni zadati niko problem u mojoj vezi ako taj neko nije za to. Jel se slažeš sa mnom? Ti ako imaš dečka, ko te može napraviti problem ako si ti lojalna prema svom dečku? Tako je. Može ti samo ona napraviti problem, jer se slažeš sa mnom? Tako je. Kao što i njemu pravila ona problem. Isto. Isto, razumiješ? Ali nebitno to sad, najlakše je da sad krivimo nju. Ne, krivi smo i mi za neke stvari. Ja pogotovo, ja priznajem, za milion stvari sam kriv. Ko me jebe? Ko me tjeru uopšte da uđem sad i u ovu sezonu? Hoću pare, hoću cash. E pa majstor je trp. Pa ako treba trpi, maltretiranje, trpi ovo, trpi. Mislim, naravno, neće niko nikog maltretirati. Ali hoću da kažem jednostavno, niko nas nije tjerao. Jednostavno, birali smo taj način života, ušli smo tu. Vi ste ju obrukali za jedan dan, jedan pa drugi, da. Svašta je tu bilo, znaš. I mi smo tu nekad, sad ja vičem mi, ja pričam u svoje ime. Ne interesuje me sad on i njihov odnos. Ja sam tu bio u milion situacija nekorektan, iako sam ja siguran da apsolutno ne može se pored moj odnos prema njoj i njim, prema meni. Znači, u bilo kom smislu, ali to je opet nebitno, to je za nas. Nema više da razmišljam. Ko je bio iskreniji? Ma 100% sam iskreni u svakom smislu te riječi. Nemam više Ivana vremena da razmišljam o prošlosti. Nemam više vremena ni da razmišljam o budućnosti. Samo razmišljam o sadašnjosti. Samo razmišljam o sadašnjosti. Šta će biti, šta je bilo, znaš koliko me više boli kurac. Hoću da mi bude dobro sad i to je to. Samo se vodim tim i to je jednostavno to. Bebica je sada totalno nova osoba. Kakvu nismo imali prilike da vidimo prošlih sezona. Koji ti je Bebica gotivniji? Pa iskreno, meni je ovaj gotivniji. Misliš da je ovaj iskren Bebica ili... Sad da budem nekako, znaš ono, da ti sad pričam iskreno, da nemam ovaj... Ma ko je Bebica pravi? Misliš ko je pravi? Da. Mislim da nije ni jedan ni drugi pravi. Kao? Pa iskreno mislim. Ima treći. Pa mislim da nije ni jedan ni drugi pravi. Pa kao i ti misliš da je pravi? Ja ne mogu ti kažem šta je. Jel imaš mišljenje? Imam ja o svemu, ali nikad neću ti čuti. Isti. Ja mislim da nije ni jedan ni drugi. Bebica i ona i ona. Ivana. Mića će da odgovori. Šta mu? Jel mogu ja da nastavim sa pahuljicama, glavnicom? Jel te bole Zolin reči? Apsolutno ne. Jel te bole to što on misli da bi se ti pomirao?